Tačka povratka je organizacija koja je most između srpskog društva i naše dijaspore, a ovo je naš podcast. U njemu ćete čuti priče naših ljudi koji žive u inostranstvu, naše dijaspore, međutim i naših povratnika i uspešnih individualaca i timova koji stvaraju u Srbiji. Naš današnji gost je Petar Sućević, koji je dvostruki povratnik u Srbiju. On je 98. otišao u četvrtu godinu srednje škole u Kentucky i nakon toga završio i studije i prve poslove imao u Americi. Vratio se 2008. godine na neko kratko vreme, čućete i zašto se vratio i zašto je ponovo otišao, i 2019. godine se vratio, kako on kaže, da misli sada za stalno. U ovom razgovoru čućete razlike života u Americi u odnosu sa Srbijom, zašto je odlazio, zašto se vraćao, koje su mu stvari nedostajale i ovde i tamo. Jedan sveobuhvatan, iskren razgovor o putu jednog čoveka koji je otišao kao mlad čovek, kao dete, a evo kao formirana ličnost danas živi u Srbiji. Nadam se da ćete uživati u ovom razgovoru sa Petrom i uživajte u našem današnjem epizodi. Dobrodošao. Ti ja se... Sorry, ovako, počnemo od početka. Kako bi ti sebe predstavio, to jest kako si sebe predstavio meni kada smo se prvi put upoznali? Bili smo tu u pre godinu dana, ali tako? Tri, ali tako? Da. To bilo, smo se tri našli na Vračaru. Da, to bio jeste, bravo, da. Upoznali smo se preko tačke povratka kao neka osnovna komunikacija, pa kako si se meni tad predstavio, kako bi se sada predstavio ljudima koji prate ovaj podcast? Petar Sučević, povratnik iz Amerike, 21 godinu u Americi proveo, 80. godište, vratio sam se u Srbiju da probitno zbog porodica i da vidim šta može da se uradi ovde, da se napravi život neki, porodica, posao. Mora neko da se vrati, jel' tako? Pa da, i doći ćemo do toga zašto si se vratio, kako su te odluke se desile, ali 20. koliko si rekao, jednu godinu? 98. sam otišao. To je do 20. godinu? I godinu dana ovde bio 2008. Aha. Tako da otprilike da, 21-22. I to je, ti si to, znači, ako si otišao si s 18 godina, pretpostavljam to neka sad srednja škola već bila. Kako si otišao, šta je bilo, šta te navelo da napriš taj korak? Pa znaš kako, ajde da se vratimo, 98. godina, bio sam četvrti razred srednje škole, trenirao košarku, igrao sam za juniore u FMP-u, i onda dolaziš do poente kada ili potpisuješ profesionalni ugovor, ili ideš da studiraš nešto. Meni je otac radio u DB-u, državnoj bezbednosti. Dobro. I meni je bila suđena... 98. I meni je bila suđena da idem na pravni fakultet, a meni je to bilo... ono, nemoj, znaš. Da, da, da. I upadne mi fora za studentsku razmenu, trebao im košarkaš neki u Kentakiju, kao bili ti došao na godinu dana, u Kentaki da igraš košarku, da vidiš kako je, pa posle se vratiš. A kako se to desilo? Kako je došlo do tebe? To ti je preko kluba je došla ponuda? Ili? Ne. Uf, klub je u fazonu, potpiši vamo tamo da igraš za nas. Njima klubi nije u interesu. Osnovni, da, naravno, da. Međutim, nisam ja bio nešto, ja sam bio bek nizak 190, nije to, bio bi možda ono prešao u drugu ligu ili tako nešto. I bukvalno studentska razmena preko agencije, preko onih divljih agencija 98. Da. Ono, prijaviš se, ispadne fora, vamo ima mesto i ajde kao. I Kentucky. Kentucky, Beattyville, Kentucky. Beattyville, Kentucky, prije ovdje smo pričali, malo mesto. Da. Koliko stanovnika? Pa, tehnički 1500. Bilo je tu recimo 2-2500 stanovnika. A ti si rođen u Beogradu? Da. Zemun, da. Kako, to mislim to, da. I kako izgleda taj šok preseljenja iz jednog velikog grada, pa, i glavnog grada u... Šok je veliki, ogroman, zato što je to, po našim pojmovima, to je selo. Da. Tako, lepo je to organizovano, mali gradić i sve to. Srednja škola imala recimo nekih 250 učenika, tako nešto. Dolaziš u šumu, bukvalno. Od Lexingtona, gde to je veliki grad u Kentakiju, to je možda nekih 45 minuta vožnje, idemo kroz šume, doline, vozili me sa aerodroma, i sad ja dolazim, i ono nigde, ono, jedna kuća, druga kuća na pola kilometra, nema. Znaš. I tako da je bio ogroman šok.
Ja pitam kao, gde je diskoteka ovde? Kao oni, kao, i ono, nisam znao kao se, da, ne u Lexingtonu, gde ti je bilo, kao, ne, da, ti, ne, oni kao ti kažu klub, nema bar, da. Ono, još engleski mi nije bio tad, ono, iz srednje škole, učio si engleski, ono, za konverzaciju, okej, ali za, znaš, nije to to. A ti si živio u porodici? Da, da, da. Ja kako sam... je bila ta porodica? Pa bili su jako dobri ljudi, onako dobroćudni, i ja sam sa njima ostao, veruješ ili ne veruješ, evo sad sam ih vidio kad sam išao u Ameriku pre jedno mesec dana, ostao s njima dobar. E si išao u Betville? Ne, preselili su se Lexington posle 20 godina, ono, imaju sinove koji su mog godišta, i 81. 82. tako nešto. I oni se preselili u Lexington, jer sve te mala sela, gradovi, umiru u Americi. Svi se iseljavaju. U cijelom svetu. Da, da. I oni su sad preselili, oni su multimilijarderi, nije bitno, rade te neke velike projekte. I to je bilo zanimljivo neko vreme, ali u suštini iz Beograda otići u Betville, to je, ne znam, to je katastrofa. Kada pomisliš na neki taj period tada, šta ti je neka prva ta... Znaš, ono neke slike koje ti ostanu u glavi, da, šta je recimo tebi slika za Kentucky i Betville koja ti ostaje kao prva stvar koja ti padne na pamet? Prelepa priroda, ono. Da. Nema to nigde, tako, te planine, šume, sve je čisto, lepo, imaju te nacionalne parkove, jako puno njih, i to mi je ostalo u sećanju. Ja sam ostao dobar s njima i stalno ih posećujem, i stalno kad sam živeo u Kolumbusu i u Cincinnatiju, to je možda recimo severno 300-400 km. Uvek sam vozio nazad, dođeš za praznike, za Božić, za onaj njihov Thanksgiving i tako. I ti si godinu dana tamo proveo, igrao si basket sve vreme, ali da? Igrao sam basket sve vreme i tu je bilo svašta, tu je bilo ono dok se čovjek navikne, i što je najnezgodnije bilo u tom periodu, znaš i sam šta se desilo 99. Da. Tako bombardovanje, i ti sad živiš u Americi, u malom gradu u kome su ljudi malo, ne kažeš zadrti, nego oni gledaju vesti. Desni okrenuti. Tako, glasaju za republikanci. Da, republikanci su svi, ti sad igraš košarku i dobar si momak i svi te vole i sve to, ali opet nije svejedno, njihova zemlja ulazi u rat sa jednom malom Srbijom. I sad, ono šta, uveče sediš, gledaš vesti, oboren stealth bombarder, i ja ono, kao svi, znaš, ja ono, yes, znaš, navija, i onda shvatiš da si u stvari kao u problemu, ali mislim, ono, ispeglalo se, to nije problem. Da, da, da. Da, ali bilo je i toga, da. A kako su, recimo, kako je ta tvoja foster porodica, kako ona reagovala na bombardovanje Srbije? Pa oni ono radoznali pitaju, pa im ti pričaš šta je to, da, znaš, pa im objašnjavaš kako Albanci, vamo, tamo. I... Odnosi da na regiju. Odnosi, da, pa ne možeš, moraš da im oblaši na plastičnom nekom primjeru, da im objasniš šta se u stvari dešava, kao šta bi bilo da, ne znam, Meksikanci, hoće da se ocepe Texas ceo, zato što su tamo većina, i ne znam, na Floridi, u Kaliforniji, šta bi kao vi radili. Pa, jasno. Da. I sad, to je, znači, 99. ti si već godinu dana tamo. Da. I, u stvari, ako sam dobro razumeo, ti si otišao kao da probaš godinu dana. Tako je, da. I šta, kako ga lomiš da nastaviš dalje, da ostaneš u Americi? Pa napraviš neke kontakte, uradiš sve testove, onaj njihov SAT, tako je, i onda sam, na primer... Se opet prijavio za neku stipendiju? Tako je, prijaviš za stipendiju, uradiš SAT-e, vamo tamo, i dobio sam punu školarinu, stipendiju za basket na Goucher koleđu, gore severno, i punu akademsku u Kentakiju. I onda nekako basket malo mi bio preko glave, vamo tamo ponovo još 4 godine košarke, a ovo mi je bilo blizu Tubereja, isto kod Lexingtona, i ne bi bio išao daleko od te porodice, i tako počinje ta priča. Idem na koleđ, mali privatni koleđ, 1500 ljudi, veoma respektovan koleđ, popularan,
ali mala komunistička, ono, maltene, moraš da radiš dok ideš na faks. Znam, šta si radio? Ja sam bio radio u kompjuterskom centru, pa sam posle radio neki accounting. Ovo, bila je fora kad ispunjavaš aplikaciju, neki su, tu ima 1000 poslova na tom faksu. I ovo, neki prave metle, neki čiste, neki peru suđe, 10 sati nedeljno. 10 sati nedeljno, da. To nije loš. Da, i onda ja kad sam ispunjavao aplikaciju, ja stavim da sam alergičan na prašinu, a ono kao nisam, i onda nisu me stavili, stavili su me u kancelariju. Da. Klasična srpska dovitljivost. Da, to je to. I završavaš fakultet, koji je smer bio? Počeo sam u stvari sa umetnošću, art major. Kako si to odabrao? Pa to me uvek sam teo da, na primjer, ja šta sam ja teo da radim, da dizajniram kola, na primjer. Da. To me uvek sam bio artističan, portrete crto, stalno sam crto nešto, dizajnirao i kao, ajde sad ću ja to. Prvi godinu dana uvek imaš neke opšte smerove i ako si ti taj smer umetnost, ti dalje možeš da promeniš. Međutim, onda posle sam ja razmišljao kao, ja, šta ću ja u Srbiji sa tim? Uvek sam razmišljao, vratit ću se, kao šta ću ja, kao sa umetnošću, kod nas umetnika. Pa možeš u zastavu, ono, crtaš ćugar, šta? Da. I pa, da, električnog ilja. Električnog ilja, da. Šta ću ja s tim, i ja kao i svaki drugi Srbin koji sam uzeo, ajde pogodi. Pa, management ili ekonomiju. Tako je, biznis. I završen ja biznis, pod smer španski, trebalo mi je 5 godina zbog tog podsmera, zato što španski je malo težak i ima još više časova. I to kad sam završio, onda odmah posle toga postdiplomske dobijem punu stipendiju na Miami Univerzitetu, Oxford, Ohio. Richard T. Farmer School of Business. To je godinu dana bio pun program, pun gas. Posle toga sam se vratio u Srbiju. Prvi put, 2008. Vratim se u Srbiju, što je uvek i bio plan. I zaposlio sam se u banci, u Marfin banci, to je kiparska banka. Dobro. I radio sam nekih godinu dana. Međutim, ja sam ostavio devojku u Americi. Bio sam se zaljubio u Amerikanku. Da. I ona je čak bila i došla u Srbiju te zime i sve to. I onda sam na kraju rekao, ona kao, ajde, ti već govoriš jezik. A sad već imao pasoš? Ne. A sad imaš? Da, naravno, da. Ajde, kao, ti već govoriš jezik, ja ne mogu u Srbiju, ne mogu da se naviknem, ti već imaš ovde obrazovanje, doći će i posao i sve to. I ja se vratim u Ameriku. Kako je bilo od, recimo, tog prvog puta kada si se vratio? Šta je bilo to neko osjećanje? Si bio... Sad to su neke godine koje su godine i tranzicije s jedne strane, da, druge strane. Da. Ekonomska kriza je udarila ceo svet, pa i Srbiju. Da. Šta je bilo tada? Šta se sećaš iz tog perioda kao period svog života? To je bilo neko lepo vreme? Meni je u suštini bilo lepo. Dobro. Da. Jer ti si mlad čovjek, 28 godina, imaš strano obrazovanje, govoriš engleski i radiš u struci. Nisam dugo čekao da dobijem posao, Kiprani vole Amerikance generalno, mnogo se njih školovalo tamo i onda sam prošao kroz intervjue lagano i radio kao klijent menadžer, puštao kredite ljudima, radio sa malim i srednjim biznisom, na primjer. Da. I to je za... Živjeli. To su dogovorili da ćemo popijemo rakiju. Živjeli. Da nazdravimo. Živjeli. Ti kad imaš 28 godina i kad imaš posao u Srbiji koji plaća dosta, jako dosta, tebi je super. To je bilo izlaženje, zezanje. I onda si se po ljubavi vratio u Ameriku nazad. Da, ljubav. Da. I kako... Šta se tad dešava, 2000, koje od 9. se vraćaš? 2008. u septembru. Septembar, oktobar, tako. Taman ekonomija dole, da. Imaju Ameri fazon da kada se ženiš, kada uzimaš fijanse vizu,
ti ne smeš ništa 6 meseci da radiš, možeš da sediš kući. A ti si se verio? Da. Čekaj, aha, dobro, znači, daj, deo sam preskočio, nisam razumeš, nisam znao da si... Da, ona je ispunjavala planski vizu, sve to je završavala. Ono, izgledalo je mnogo lakše da se ja vratim tamo, s obzirom da sam bio već, ne znam, tipa koliko, 10 godina, da, nego da ona dođe ovdje. I onda, ono, kriza, vamo, tamo sediš kući 6 meseci, dosadno ti ne smeš da radiš, to je valjda njihov neki test, jel? Amerikanci da ne mogu svi da dođu, a sve žene, ne znam, za papire. Da. E, i onda sam se zaposlio u jednoj firmi za tehnologiju, koja je recimo slična našem Gigatronu, tako nešto, mm-hmm, tehnomanija. Da budeš prodavac, da prodaješ kompjutere vamo tamo. Ja sam narednih 9-10 godina kroz tu firmu napredovao i onda sam se preselio u njihovu korporativu. A počeo si šta, kao prodavac? Prodavac na, izvini, ovaj, prodavac kompjutera. A kao ono, u prodavnici redovno? Tako je, da. I onda da, si vremenom korak po korak? Da, to je bilo u Cincinnatiju, živio sam u Cincinnatiju 5 godina i onda sam, kad sam napunio nekih 33 godine, rekao, vreme je da se malo odraste, shvatio da je njihova korporativa, koja pokriva cijelu Ameriku, bukvalno 2 sata severno vožnje, na 200 km. Prijavio se, dobio poziciju i preselio se u Columbus i počeo kao finansijski planer, finansijski analist, i to radio par godina i onda sam postao menadžer prodaje i onda senior menadžer prodaje i tu dolazimo do neke 2019. Jel? Kad sam ja rešio, sad imam 10 godina radnog iskustva, školovanje, obrazovanje, idemo nazad u Srbiju. Međutim, dobro, tu sam se ja negde i posle 10 godina te veze i razveo. Mhm. To je personalno, to je puklo, nismo imali dece i tako to. Ovaj, tako da mi je to nekako olakšalo da možda bi trebalo u Srbiju da se vrati. Poguralo te na neki način, ali evo kažeš, pričaš sad o životu u Kentakiju, pa prvo u jednom gradu, drugom mestu, mm-hmm, mestu, malo Ohio, ovaj, i Cincinnati. Koje su nekako razlike? Koje su razlike između tih mesta u kojima si živeo i kako si ti uklapao u tu zajednicu i da li si ikada bio integralni deo, da li si se osjećao te zajednice kao svoje? Da. Naprimjer, ja kad sam živeo u Kentucky, onda sam kao bio republikanac. Da, dobro. Da, jer si bukvalno družiš se sa tim ljudima i onda gledaš njihove stavove, kako razmišljaju, i onda sam se ja nekako bukvalno samo selio ovako severno. Onda sam otišao u prvu u Lexington. Iz crvenog u plavilje, šta? Da. Prvu u Lexington. Dobro, ja se s politikom ne bavim toliko, zašto je tu u Americi bukvalno za morone, ono kao, jel crno ili belo, nema ništa između, nema treće partije, nema ništa, znaš. I onda kao, ono, retko kad i glasam, hoćeš da glasaš za Trumpa ili za Hillary, ajde, stvarno. Ovaj, i onda sam se, kako sam se selio, integrišeš se lagano u svaku zajednicu. Gde si se najbolje osjećao? Pa ja bih rekao u Kolumbusu. Mm-hmm. Ovaj, to je negde, na isto je ovako, ovaj, geografskoj širini kao i Beograd, isto je vreme, jake zime, topla leta, lepe sezone između, i tu sam bio na svom, dobar posao. Kolumbus je jako lep grad. Mm. Tu ima recimo nekih, ja bih rekao, 750.000, tako nešto. Na, optimalno, znači da nije ono preveli grad. Nije pretrpan i tu su svi centri, sve što možeš da zamisliš, IBM sedište, Kolumbus, Victoria's Secret, Kolumbus, Express, Kolumbus, svetu. Mm. I onda ovaj... Iz vreme tog, sad, ajde, jednog i drugog, praktično desetogodišnjeg raspona da si bio u Americi. Šta su ti stvari koje su ti najviše falile? Šta mi fali najviše sad, kad nisam tamo? Šta ti je falilo tada, kada si bio tamo? Za čega si bio najnostalgičniji? Sarma. Sarma? Šalim se. Nije najmoguće, nekim ljudima to ne pa ono... Nekim ljudima je kiša u Beogradu, nekim ljudima je, naravno, porodica, prijatelji, što je standardno, ali
Recimo, ja ću ti reći moj slučaj. Reci. Ja dok sam u Švajcarskoj živio 4 godine, iz nekog razloga ja sam stalno sanjao ravnicu. Ja sam iz Novog Sada, iz Vojvodine. I ima nešto, mislim, ja nemam tu vrstu, kako kažem, ni patološkog, ni patetičnog odnosa prema ravnici, ali... Da. Pa si Švajcarska, Lugano, planine, ono, brda, ja se, ono, brate, sanjam ravno, sanjam kako se vozim, pošto su moji babi i deda iz Kikinde, mene su svako leto vodili, mislim i češće, ali pogotovo leti kod babi i dede u Kikindu, ima taj put kada kreneš od Zrenjanina, prvo kod Melenaca, Bašeida ka Kikindi, to je bre ravno kod Tepsija, evo te, ono, misliš da ćeš da vidiš do kraja sveta, ono, i ja sam to sanjao, ne znam zašto, a ono, oko tebe, razglednica, pejzaži, razumiju. Bukvalno, planina, jezero, sve zeleno. Da. Znači, zamisliš Švajcarsku kako misliš u razglednici, je takav ti je Lugano, najpiktoresniji grad tog tipa. Ja sanjam ravnicu, brate, ne mogu da objasnim. Ali ja sam, na primjer, suprotno od tebe, ja sam od malena, meni je majka iz Banata, iz Vojvode Stepe, a otac... Kako se jedan dobio batine tu, igrajući futbol. Da. Uf. A Ćale je iz Like, originalno. Ovaj, i onda uvek sam nekako voleo te planine vamo i onda mi je kad idem u Vojvode Stepu uvek bila kao ono, pa ne da kažeš kazna, nego sve ravno, nigde drveta, ono, prašina, put i onda, znaš, a Kentucky me je podsjećao eto na Liku, na krajinu i tako to. I onda, ovaj, ali šta mi, ali da ti odgovorim na pitanje šta mi je najviše nedostajalo, pa ljudi, ne samo porodica, nego to naše, taj naš humor, kad izbaciš sve to, ono, sarkazam i ne znam šta, zezanje, ali ljudi uglavnom. Da, da. I posle vremena to nestane, znaš. Što si duže tamo... Gubiš kontakte. Ne da gubiš kontakte, nego jednostavno ljudi, kad naučiš 2, 3, 4 jezika, nije bitno, ti više ne vidiš ljude kao Srbe, Amerikance, Kineze, ne znam, Špance. Bukvalno gledaš osobu kao osobu, jako je čudno. I šta se dešava sada, znači ti se 2019. vraćaš u Srbiju, tako? 20. da. 20. Aha. Kako dolaziš do posla ovde? I kako u stvari se dešava ta tranzicija i koje su to... 20 godina si proveo u nekom društvu, ovde si radio godinu dana, ali velike su kulturološke razlike u pristupanju u poslu i sve to. Kako dolaziš do posla ovde i koje su ti sada, recimo, impresije, kakva je Srbija 2020. godine u odnosu na to kakva je bila 2008. Kada si pošao, baš u to nekako ti dolazi. Ajmo prvo da krenemo od posla, kako sam dobio i ta cijela situacija, pa... recimo da je to sve išlo legitimnim putem, ideš preko LinkedIna, prijavljuješ se vamo tamo, otišao u Egipat par nedelja, kad se vratio, čeka me poziv, dođe, ja se intervjuješ za Samsung, i to mi je stvarno u struci. To je taj management, kategori management, i prošao kroz 3-4 intervjua, 20-ak ljudi je bilo u svemu tome i ništa. Dobio da radim to. Radio sam 6-7 meseci i onda shvatio da u stvari nije to za mene, kako ti objasnim. Pričali smo to da je centrala je bilo centrala je u Zagrebu. Onda... Bila je nekad u Srbiji, pa su je premestili u Zagreb zato što su, eto, kao Hrvati su više sofisticirani od nas, što je meni smetalo od početka. U Evropskoj uniji, ali ovaj, sem toga, to je koreanska kompanija, je li tako, Samsung. I sve to nekako udaljeno, još se radilo od kuće, nisam koristio engleski uopšte. Znači, jednom nedeljno odgovoriš na pitanje yes, no, tako da bukvalno sam stagnirao. Što se toga tiče, i shvatio da ako ću išta da radim u Srbiji, hoću da radim nešto što može da pomogne Srbiji. Zašto sam se vratio? Ako hoću da radim za stranca, vratit ću se u Ameriku. Da. Je li tako? I, ovaj, i onda sam tu prekinuo taj radni odnos. Sad se trenutno pravim sobstvenim investicijama. Jako volim kripto i blockchain.
i američki stock market i to mi je sad trenutno priča. Dok ne nađem nešto što što mi godi... Što ti ispuniti to da doprinosiš na neki način. Tako je, da me ispuni, da sam deo tima, da sam među ljudima. A što se tiče poređenja 2008. i 2020. Nije, što se samo posla tiče, nije nešto prevelika, meni je čak šta više bilo 2008. bolje. Bolja ekipa, bolja banka, možda zato što su Kiprani. Da, drugačije, da, uklopio tako ti se je. Taj posao, ti odgovarao, prijao ti je. Tako, i, ekipa je bila bolja, ali da je progres napravljen od 2008. do sada, u Srbiji generalno što se biznisa tiče, to je, to je definitivno to. Mm. Sad ne znam. Ali recimo šta ti, pita sam te to kao šta ti nedostajalo, pa smo se dotakli to s HHH, Sarma i to, ali šta ti sada nedostaje iz Amerike? Pa, znaš kako, imao sam prilike da se podsjetim toga, sad kad sam bio, da, otišao sam na 3 nedelje, video sam sve drugare, s tom porodicom sam bio, išao sam malo na Floridu, malo skočio do Denvera, tamo imam dosta društva. Nedostaje mi možda malo ta neka njihova organizacija stvari. Veliki je prostor, Beograd je malo sabijen što se tiče vozila, nema mesta za parking, znaš kako je sad. Znam, da, mi smo kasnili sada da stignemo, smo zajedno krenuli za podcast, kasnili smo pola sata jer je bilo ono, čep je bio na 5 mesta. Pa da, i to je neka jedna stvar, druga je nekako je sve uređeno. I možda sad Amerika nije više u usponu, znaš, ali oni su sve što mi prolazimo proteklih 20 godina, oni su sredili pre 50-60 godina, je li tako? Mm-hmm. I svaki Srbin, Crnogorac koga ja znam u Americi, lako se uklope u sistem ako su radni, ako hoće da rade, ako hoćeš da radiš 8-10 sati, nije bitno, koliko para, toliko i muziki. Mm-hmm. Tako da mi možda mi to fali najviše. Znači, nema gužve, sistem je uređen, sve je možda malkice čistije. To je jedna od stvari koja mi ovde malo smeta, ali popravit će se i to kad prođe generacijski. Recimo, ja sam bio u Americi nekoliko puta, to opet zavisi od države do države u Americi. Da, verovatno je New York prljav i tako. New York je, vrlo prljav, ali recimo i druge neke recimo Louisiana, kad sam je bio centar New Orleansa, fenomenalno, ali ti odeš ono, glavnom Bourbon ulicom 2 kilometara gore, severno, ti se odjednom u kraju koji uopšte ne izgleda kao glavna ulica, brate, znači to je ono dosta... Da se neko izbode nožom, ne. Ja sam, iskreno, ja sam išao, to je bio moj prvi put u Americi, ja sam bio i tako 2000, na primer, koja je to bila, 7-8 godina, i bila je ona kad je bio uragan Katrina, i neposredno nakon toga mi smo u jednoj fondaciji išli da pomažemo, da volontiramo, i da čistimo ono ruševine tu gde je Katrina napravila haos, ali smo se vozili kroz različite neke krajeve. Ja sam bukvalno bio, kako je ovo bre Amerika, ja sam to na filmu potpuno drugačije video i za nja zamislio, jer su tu bili neki klinci koji nikad nisu na ono fazon patike imali, bosonogi, izgleda kao da si u Kongu, a ne u Luizijani. I to mi je bilo onako malo čudno i desilo mi se jedan moment kad sam se prvi put možda u životu osetio malo nebezbednim. Ta baš Bourbon ulica, ja u New Orleansu idem onako i tad sam se bavio fotografijom relativno. Ono puno. To mi je bio čak jedan čas u srednjoj školi, dok sam u Švajcarskoj bio u školi. I idem ja, škljocam vamo tamo, sad ta neka kao stara ta neka polu francuska, polu southern arhitektura, malo ljudi, malo ovamo tamo, ja jedno 2-3 kilometra pešačim, kad odjednom dolazim u nekom trenutku, pogledam oko mene, jedna grupa ljudi tamo, druga ljupa, mahom su sve, ono African American, i brate, gledaju me ovako, kao, gle, ovog belog klinca, šta ono, malo su se zapasali, malo me... Da.
Ja, a ja ono, totalno ono, izgubljen u vremenu i prostoru kad sam shvatio šta se dešava, da sam u stvari jedan potpuno anomalija u tom nekom kontekstu, da. Vraćaj se nazad. Ne, kažem ja da su nešto hteli, ali nisam se ja osetio prijatelj. Posebno sam analizirao što se tako osetio i šta se to opet desilo. Tako da Amerika nekako za mene, ja sam bio par puta, naravno, ne 20 godina daleko od toga, ali meni uvijek deluje da to nije, znaš, to je toliko velika zemlja, da je to toliko različito sve, da ne možeš baš da uporediš tako jednostavno i lako, ali zato pitam šta tebi recimo to, tebi konkretno nedostaje, kažeš ta uređenost. Možda, kapiram to, to je ono što mnogima, mi imam, ali onda recimo ja sam živio u Švajcarskoj i mnogim mojim prijateljima i starijim od mene je uvek smetalo što je sve previše organizovano, sve predvidivo. Da. I nemaš nikakvu vrstu uzbuđenja u danu. Sve ti je kao švajcarski sat isplanirano. Da, pa dobro, to je drugi ekstrem. Da. Pa jest. A jel bi otišao nekad ponovo da živiš u Ameriku? Pa to uvek stoji, to je uvek plan B. Ako se neko, da kažeš, ne snađe u Srbiji ili ne nađe posao koji ga ispunjava ili nešto, ja imam dosta drugova koji su to već uradili. Normalno, došli, vratili se. Specifične situacije imaš, pasoš, neki nemaju. Tako je. Da, to je uvek lepa opcija da imaš. A većina mojih drugova koji su došli, proveli su neko vreme i vratili se. I to je nažalost, nisu, ne da kažem, nisu se snašli, nego jednostavno da su bili predugo tamo, navikli se na sistem i onda to... nisu dobili poslove koji su želeli, možda su navikli da zarađuju previše, ne znam. Meni to nije prvo na listi, jel tako? Ali to nije dobro da kažeš za Srbiju. Da. Zato što su, ne samo da su oni otišli pa se vratili, nego su odveli još jednu školovanu devojku. Jedan od razloga zašto mi radimo ovaj podcast jeste upravo to. Znači, da ljudima damo preciznu sliku kakav je život u inostranstvu. Jer po meni, najgora stvar koja može se desiti je da ljudi koji su otišli, da se vrate ne znajući na šta se vraćaju i da onda razočarani ponovo odu. Jer ako razočarani drugi put odu, nikad se neće vratiti. Da. I to je onda nekako pokušaj da razumemo u šta ljudi odlaze, zašto neki ljudi odlaze takođe sa potpunom iluzijom da je život na zapadu med i mleko, travo, zelenije i sve to. Nije ni to tačno. Znači, postoje dobre strane i loše stvari života u Srbiji, dobre i loše strane života u inostranstvu. I mi kroz ove razgovore i kroz tuđe iskustva pokušavamo da napravimo jednu diskusiju oko toga kako realno izgleda život u inostranstvu, kako realno izgleda povratnički život. Da. I da u skladu sa tim ljudi mogu sami da donesu svoju odluku. Mi pomažemo ljudima pri povratku i to je ono nekako i smisao i svrha naše organizacije, ali mi promovišemo cirkularnu migraciju, znači odlazak i povratak, jer ta iskustva koje si ti donio nazad u zemlju, koje ja se nadam da sam ja donio nazad u zemlju i mnogi drugi ljudi, puno i pametniji i kvalifikovaniji od nas koji donose nazad znanje u ovu zemlju, oni su kao, ali oni moraju da znaju na šta se vraćaju, da budu pripremljeni na sve to, da nisu stvari iste, neke su bolje, neke su gore, ajde realno pričamo o tome i to. Da. Tako da hvala ti što doprinosiš, kažem, svojim iskustvom i znanjem u tome šta je ova zemlja, kako izgleda život ovde. Ali evo recimo, baš da te pitam, jesi ti sad srećan ovde? Pa jesam, poprilično. Imam ono, 4 od 5 stvari sam ispunio, ali samo još da se integrišem u neki posao, da kažeš, koji me ispunjava, u neki tim i tako to. A to što ti kažeš, zavisi kako će ko da se integriše. Na primjer, ja se u Americi integrisao skroz zato što, kako da ti objasnim, većina stranaca u Americi kada dođe, oni se zarobe u grupe iz svojih zemalja. Kinezi s Kinezima, to se već na koleđu vidi, na fakultetu, i posle, Filipinci s Filipincima, Španci sa Špancima. I onda ja sam se, na primer, nisam se nešto previše, živeo sam u Čikagu 3 meseca, nije mi se nešto previše svidelo, ali ja sam se tu njihovu kulturu prihvatio obe ručke i bio dobar sa svima. I sa Srbima iz Čikaga, sa Srbima iz Kolumbusa, ali sam se integrisao sa Amerikancima skroz, imam američki akcenat, ne mogu da prepoznaju, znaš. Da. I tako da ne znam koliko to utiče na te povratnike, jer, na primjer, ja kad razmišljam,
moj brat stalno bio je u Nemačkoj, Austriji, vamo tamo, stalno dolazi i vraća se. Ovaj, naši ljudi u Austriji i Nemačkoj, oni se samo kreću u tim krugovima, je li tako? Mm-hmm. I onda, što da dolaze u Srbiju, da se vraćaju ja. Kada već imaju malu Srbiju ja, tamo. Ja sam imao oba iskustva, ja sam recimo u Švajcarskoj, bio sam ono, u internatu gde sam polu kao prihvatio tu neki taj internacionalizam, s druge strane, da. Bio sam okružen Srbima stalno. I onda sam u Londonu i pogotovo u Španiji, gde sam bio jedan od retkih stranaca, potpuno i ono, imersiju. Ono, ja, to razumeš me, Španija, da. Pogotovo. Tu sam došao, pazi ovo, pazi tako ovo. Znači, ja sam odabrao svoj fakultet zato što je u Londonu, zato što ima jedan specijalan program. Faks u Londonu traje u glavnom prosjeku 3 godine, moje traje 3,5. Zašto? Zato što tih godinu dana, tih pola godine više, u stvari, to ti je godinu dana ti moraš da provedeš u zemlji čiji jezik si odabrao da učiš. Tako je. E sad, ja sam, pošto sam živio u Luganu, to je italijanski kanton. Naučio sam italijanski dok sam živio u Tičinu. I onda sam odabrao posle toga da učim španski, misleći bit će mi lako. Mm-hmm. I tu se zeznem žešće. Jer nijedan ni drugi mi nisu bliski jezici totalno. Da. Ja sam počeo, u jednom trenutku sam spojio oba. Da. Španski, italijanski, znači. Tako, primjer, onda preseli se u Argentinu. Ne, pa to mi je jedan od planova u jednom trenutku, kada budem jako mator. Ali ovaj, i bukvalno znaš kao ti na španskoj kažeš yo soy, a na italijanskoj io sono. Ja bih bukvalno rekao io soy. Znači, potpuno bih poludeo. Izmiješao bih iskroz, da. I onda odem u Valenciju, i dobijem razmenu, biro sam da idem u Španiju i onda to oni lociraju negde. Biro sam Valenciju i Madrid i dobijem fakultet u Valenciji, znači taj prvi period života u Španiji, Universidad Católica de Valencia. I sad, ja na katoličkom univerzitetu, prvo stvar koji uđeš odako na faksu i crkva, brate. Ja onako, šta se ovo dešava, gde sam došao? Ali to je bilo strava sa jednog drugog aspekta, to što sam ja bio jedini stranac uz jednog Francuza koji je savršeno pričao španski i ja sam bio njihov mali, razumeš, ono, mala maskota. Znaš, dođe neko... projekat. Pa bukvalno projekat, da, jer ja sam pričao španski na ono Hola, yo soy Ivan. Como estás? Znaš, ono, bukvalno to. I onda oni mene, ajde, mali, s nama, ideš, razumeš, ono, pričaju, oni si, i onda kao, a kako si ti? Jel ti bilo dobro danas u školi? Ali, znaš kako, to je bilo fenomenalan način da zapravo naučiš španski. Da, pa da. Tako da, ovaj, u potpunosti razumijem kada s jedne strane se uklopiš u zajednicu koje si, a s druge strane se potpuno getoizuješ, kao što sam ja, na primjer, u Švajcarskoj. Da, vidiš, ja nisam imao, ja sam učio španski, to mi je bila pomoć na ta diploma, i bio sam skoro fluentan, ali eto, ne koristim ga 20 godina, ali kad odeš u Madrid, Barcelonu, tequila 2 i vraća se sve i ide polako, da, pa da. Sve se vrati. A ti si fluentan, ti si skroz, ti si tamo živeo, da. Jel bledi? Bledi, nekako, ne da bledi, znaš kako, baš izbledi, ja sam na tom jeziku učio. Ja sam se čak jednom trenutku posvađao sa nekom profesorkom, nešto oko istorije, i onda ona rekla u redu, istorija ekonomija bila, i ona rekla u redu, onda ti Ivane drži referat. I onda sam ja držao referat dva sata puna na španskom o ekonomiji Kraljevine Jugoslavije i Socijalističke federativne republike Jugoslavije. Ja 2 sata držao predavanje na španskom. Pa vrh, jesi. Sada ne bih mogao da sastavim uvod. Čekaj, si gledao Casu de Papel na španskom ili na engleskom? Na španskom. Ali, znaš kako, ali kada to, što kažeš, 2 tekile i 7 dana, meni treba 7 dana. Da. Kad sam tamo 7 dana, da. 2019. sam recimo otišao u Južnu Ameriku za 6 nedelja i posle 7 dana mi se sve vratilo. Ali prvi 7 dana pa kao. A jesi pričao u Španiji sa lispom ili bez lispa? Znači, kako, kada? Zavisi od količine. Komu je ta? Zavisi od količine alkohola. Ovaj, ajde za kraj, pošto se približamo polako kraju, imamo te neka 2 pitanja koje postavljamo svim gostima koje dođu kod nas. Prvo je, koju knjigu si najviše puta poklonio nekome? Erik von Daniken, Chariots of the Gods. Dobro. Ko čije bogova, to je ovaj, to je unikatna knjiga, ono kao Ancient Aliens. Znaš, ta priča, znaš, ne znam, ne znam. To je ta priča, to ti on kopa i nije bitno, pogledaj,
fenomenalna je knjiga, to je 70-ih knjiga, gde bukvalno ono čovek kopa kroz razno razne artefakte i govori ti zašto je to nemoguće, da su to ljudi napravili, bla, bla, bla. Fenomenalno. Dobro, ajde, to mi interesuje. Dobro. I drugo pitanje, da imaš ono tipa magični štapić koji može promeniti jednu stvar u srpskom društvu i sutra su svi prihvatili to kao redovnu stvar, šta bi da ona bila? Sem ono bacanje smeća na ulici. Ne, nećemo to. To je dosta nećemo validna to, stvar. Ajmo, znaš kako, jedna stvar koju sam primetio, koju bih volao da se promeni brzo, a treba verovatno generacija ili dve, je, znaš, ona stara srpska, ono kao samo komši da crkne krava. E, to. Jer ja sam primetio od kad se vratio, da su prema strancima Srbi, ono, fenomenalni, gostoljubivi, uslužni, sve najbolje, a prema sebi samima i svojima smo onako, znaš, nepoverljivi, znaš, mala bara puna krokodila, taj da. Sistem. I ja bih to voleo da se promene, da veruju ljudi drugima, jer vidiš mnogo nervoze u samom saobraćaju, zbog gužve, ljudi sviraju, suju. To si upravo. Meni recimo, bio sam u Istanbulu, pa je posle nešto na širom poslovnom putu i vratio sam se, posle 10 dana nisam bio u Srbiji, i ono kad to mi je bilo, bukvalno me zapljusnulo ovako, ta količina nervoze, to... Jel tamo nema? Nisam bio u Istanbulu nikad. Verovatno isto kao u Grčkoj. Niko ne svira, niko ne psuje. Ima gužve, ima frke, ima čak i sirene, ali to nije taj vibe. Nije to taj ono... Nije to taj da si na korak od izaći će napolje i sad će te neko nalupati. To. Znači, nego je ono, svirati da ti obavesti da je tu. I tu ima puno sviranja, ali to je drugi ton. I nema te neke nervoze kao kod nas. I nema... I to na ulici nekako, i ljudi imaju, ne znam, kod nas je ta vrsta neke nepristojnosti. Ali kapiraš taj disconnect prema strancima, kada dođe stranac, kada mu objašnjaš, kada te pita gde si, dođe, popijem, objasni sve, ali sami prema sebi je ono kao, znaš, ko si ti, šta, kao. Da. To je mala stvar, ali meni, na primjer, vrlo bitna. Jasno. Da. Petre, hvala ti što si bio naš gost. Nadam se da si uživao u ovom razgovoru kao i ja. Jesam. I uvek je dobro čuti te priče, i ono što mi volimo da verujemo jeste da neko ko je ono, u godinama u kojima si ti bio kada si odlazio, a potencijalno poslušao, može da izvuče neko znanje i preskoči neke stepenice koje si ti morao sam da pređeš, znajući, koristići nešto od toga što si ti podelio kao svoje iskustvo i znanje. Tako da hvala ti. Hvala tebi.